Najavili Svetski dan malih i srednjih preduzeća biće obeležen danas. To je prilika da se saberu utisci o tome na koji način je pandemija uticala na preduzetnike, ali i da se ponude nove rešenja i da se razgovara o budućnosti. Naša Ana Bojović ovoga jutra donosi nam detalje o programu i temama. Ana, reci nam kako će biti obeležen današnji dan. Biće obeležen u saradnji poslovnog inkubatora sa Privrednom komorom Vojvodine i govorit će se i o osvrtu na prethodnu godinu, ali što je najbitnije o budućnosti i o prilikama za one koji planiraju da uđu u preduzetničke vode. O čemu će tačno biti reč, govorimo sa Natašom Kovačević iz poslovnog inkubatora. Dobro jutro, Nataša, kažite nam kako će biti obeležen ovaj dan, kako je to sve zamišljeno. Dobro jutro, Svetski dan malih i srednjih preduzeća biće obeležen dan. Danas, 25. juna, u prostorijama Privredne komore Vojvodine, zamišljeno je da budu predstavljeni neki od evropskih projekata koji zapravo su namenjeni pružanjem podrške malim i srednjim preduzećima. Poslovni inkubator već dugi niz godina radi na pružanju podrške kako mladim firmama, tako i malim i srednjim preduzećima i u okviru projekta koji će biti predstavljen danas, Mobilize SME, govorit će se zapravo o benefitima koji takve vrste projekata mogu da pruže malim i srednjim preduzećima. U pitanju je projekat koji zapravo pruža priliku zaposlenima iz malih i srednjih preduzeća da odu na program u jednu od evropskih zemalja, u neku drugo malo srednje preduzeće u ograničenom vremenskom periodu od minimum jednog do maksimum 6 meseci i tamo steknu neka nova znanja i iskustva koje mogu da primene zapravo u preduzeću koje rade u svojoj matičnoj zemlji po povratku. Koji su uslovi da bi neko učestvovao u tom programu? Da li to može biti neko ko je već ostvaren kao preduzetnik ili mora biti početnik, mlad? Koji su kriterijumi? Kada je u pitanju ovaj projekat, to je program Mobilize SME, uslov jeste da to budu male i srednje preduzeća. Preduzeća se zapravo mogu prijaviti u svojstvu kompanije koja šalje svog zaposlenog na program i u tom slučaju zaposleni mora imati iskustvo minimum 3 godine i mora biti zaposlen u kompaniji koja ga šalje na program godinu dana. Ukoliko se prijavljuju u svojstvu kompanije domaćina, u tom slučaju uslov je da kompanija bude osnovana i da postoji minimum godinu dana i da je voljna da prime upućene zaposlene na ovaj program. Takođe, jednočlanim preduzećima i samostalnim preduzećima je omogućeno da učestvuju u ovom programu ukoliko su osnovani kao pravni subjekti i ukoliko su pravilno registrovani, odnosno imaju poreski identifikacioni broj. Kada su u pitanju profili poput freelancera, advokata, lekara, psihologa, psihoterapeuta, takođe i oni imaju pravo učešća u ovom programu, takođe ukoliko su osnovani kao pravno lice i ukoliko imaju poreski identifikacioni broj. Kada su u pitanju velike kompanije, one imaju pravo učešća u ovom programu, ali samo kao kompanija do domaćin koja je željna da primi upućene zaposlene na ovaj program. I kakvi su dosadašnji rezultati ukoliko ih imate vaših partnera na ovom projektu, odnosno ljudi koji su nešto pokrenuli i naučili? Rezultati su zaista fenomenalni. Na ovom projektu učestvuje preko 11 partnera širom Evropske unije i takođe imamo zaista je ovaj program se pokazao kao veoma uspešan i naša želja jeste da sva mala i srednja preduzeća na području Srbije, ali i regiona čuju za ovaj program i saznaju da postoje zapravo zaista fenomenalne prilike da neko od zaposlenih ode u inostranstvo, stekne neka nova znanja i iskustva ili i na taj način kada se vrati unapredi svoje poslovanje sa stečenim nekim primerima ili nekim novim saznanjima ili primenjenim nekim novim inovativnim tehnologijama. I kako se ljudi mogu prijaviti? Ljudi se mogu prijaviti slanjem upita na mail Mobilize SME @inkubator.biz. Sama procedura je zamišljena da ide kroz 5 koraka, gde je prvi korak registracija, zatim imamo povezivanje odgovarajućih kompanija, odnosno kompanije domaćina i host kompanija, nakon čega ulaze u fazu pripreme i pisanja akcionog plana, nakon čega sledi boravak u inostranstvu u periodu od 1 do 6 meseci i poslednji korak jeste prikupljanje povratnih informacija, impresije od učesnika i na taj način se celokupan program zaokružuje. I samo da se vratimo na početak, odnosno na Privrednu komoru, kako se može pratiti njihov sastanak na kom će biti izneti i podaci kakva je sada situacija po pitanju preduzetništva u Vojvodini?
Program je zamišljen da se realizuje kao hibridni, a svi oni koji nisu bili u mogućnosti da se prijave i da nam se pridruže uživo, mogu celokupan program pratiti putem zvaničnog YouTube kanala Privredne komore Vojvodine danas sa početkom u 11 časova. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Evo dakle, ukoliko želite da čujete dodatne informacije i da se bolje uputite u mogućnosti i date svoj komentar kako je to biti preduzetnik u Vojvodini, možete to učiniti tako što ćete pratiti od 11 časova pomenutu konferenciju. Studio. Tako je, Ana, hvala na svim informacijama. Pratit ćemo i izveštavati sve dalje.